Demokrate juče i demokrate danas nisu isti, ali atmosfera u Krunskoj je nepromenjena. Čak i neke nalepnice sugerišu da će se promene na svim nivoima tek desiti. Delegati su rekli svoje mišljenje, glasali, sad je izabrano rukovodstvo. Nema više nikakvog elementa da bi sad neko pravio neke nove podele. Podela nema, ali pojašnjenja ima. Zahtev novog lidera Dragana Đilasa da ministri iz bivše vlade vrate poslanički mandat za Dragoljuba Mićunovića usmerena je na jedno ime. A ja mislim da se to pre svega odnosilo je na one koji nisu tu. Imamo i takve, jel, naravno, ministre. To je bila poruka Vuku Jeremiću, a ne ostavila. Ja sam je tako razumeo. Znači, to će sada biti samo lična stvar, ko bi još osim Vuka Jeremića mogao da se prepozna u toj Đilasovoj poruci. I stranka se time neće nešto posebno baviti. Ne, ako ne bude afera, ako nema nekih konkretnih razloga, sigurno da nećemo to pitanje pokretati. Vuk Jeremić odgovara na Twitteru, čestita novom rukovodstvu stranke i nada se da će ispuniti očekivanja. Na pitanje da li će vratiti mandat, odgovara da je to već rekao i da neće da se ponavlja. U Đilasovim rečima ne prepoznaje se ni Dragan Šutanovac, a Mirko Cvetković kaže da planira da napiše knjigu i da do nove godine odluči o svojoj poslaničkoj budućnosti. Od jednog bivšeg ministra Đilasov predlog dobio je podršku. Ja podržavam predlog Dragana Đilasa da bivši ministri podnesu odgovornost. I ja sam to uradio 9. decembra 2011. godine, tako što sam podneo ostavku na mesto potpredsednika Vlade Republike Srbije, zato što nismo dobili status kandidata u tom momentu. Stručnjaci smatraju da će demokrate morati da pronađu način da principijelno odgovore na pitanje šta da se radi sa mandatima bivših ministara. To je nesumnjivo jedna od mogućnosti da se pokaže samokritički, da sama stranka evoluira svoj rad, naročito sa novim rukovodstvom i da podvuče liniju sa onim kako se do sada radilo, a s druge strane i da se pojedini koji su visoki funkcioneri koji su odgovorni za urušavanje ugleda demokratske stranke ne kriju iza poslaničkog imuniteta. Orlović kaže da nova stranačka elita demokrata pokazuje da se tragalo za merom između kontinuiteta sa onim što je bilo dobro i diskontinuiteta sa onim što nije valjalo.